Ajde, Aki, podigni se, tata snima. Bravo. Ispravi se skroz, glavicu podigni. Bravo, Aki. Ajde, tati pošalji poljubac, Jan. U, ljubite tata, bravo. Mogu da ugasim televizor? Može, sine. Sad ugasiš? Televizor. A što? Znači, gledamo Barcelonu. A? Ne, nemoj Miša diraš, Aki. Miša, ne. Što si mi ugasio televizor, što? Što? Ja sam ti samo lako ugasio. A što si ga ugasio, što? Skroz. A si ga skroz ugasio ili nisi? Nisam. Gde ćeš sad? Gde ćeš? E tata ugasio, hoćeš, opalo mi dete. Ajde sad se okreni na stomak ponovo. Ajde. Ajde, još. Ajde trti guzu, ajde. Na stomak, ajde, dopuzi do tate, ajde. Ajde brzo. Odeča, dete, čas. Op. Bravo, Aki. Gde je tata? Bravo, Aki.